Bok reci. Samo mi rako kaže. Nego. Bok. Kak si kaj? Jesi dobro? Evo, zagrijava se. Čestitam Ante na Italiji. Bravo. Imaju oni bicikl i baš nisu na mjestu kako treba. Gle, nema drva. Ima drva, nema. Nema, očila, vidiš da nema. Kaj imamo? Neko makne one bicikl. E, ali kaj kad mi živiš? Evo, samo malo, ovo je drugo kolo. Samo malo, par reći. Daj, makni, daj, makni. Čije bicikl daj? Čije su ovo bicikl, dajte samo malo da prođemo ako može. Ima vas 95 ili 6, čini mi se. Temperatura je plus 34, 3 stupnja toplije na prošlo kolo, vlaga je nešto ispod 30%. Evo, to su kratke informacije i ovaj vam je vikend žumerak u subotu. Možemo safete? Čuvajte se, imeđi! Ne! Na mjesto! Start! Oh yeah. Ajmo, Stjepko! Ajmo! Kako sam se prestrašio.
Kud ideš? Idem ja tu ove dočekat. Снимите. Прямо целую.